Košarkaši Metalca ostvarili su važnu pobedu u trećem kolu Superlige protiv Mege u gostima, ali vremena za slavlje nema jer već ovog vikenda igra se četvrto kolo, a valjevski tim gostovaće beogradskom Partizanu. Čeka nas sigurno teška utakmica. Partizan jeste možda u nekom lošijem stanju nego ranije godina, ali oni igraju Pioniru, domaćini su i Partizanu su Pioniru ne preti. Mi ćemo sigurno otići tamo da damo svoj maksimum. Mislim da smo u dobroj formi, svi kompletno i da možemo da odigramo jednu dobru utakmicu. Pre svega moramo da iskontrolišemo skok, što smo dobro radili u prošloj utakmici protiv Mege, jer Partizan živi od skoka godinama već i ako uspemo da im ispariramo u tom nekom segmentu, onda imamo svoju šansu. I naravno, mi nećemo to dobiti napadom, pre svega čvrsta odbrana, skok i neka tranzicija, tražimo neke naše pone. Iz utakmice sa Partizanom u takmičenju u ABA ligi izvučene su pouke, tako da se sada zna kako treba igrati, kaže Đokić i dodaje da je najbitnije imati odgovor na agresivnu odbranu beogradskog tima. Pričali smo, čeka nas 12 utakmica, prvo smo odigrali kako smo očekivali, sjajnom igrom, pre svega dominirali smo u skoku, pobežali smo taj segment igre uz dobar procenat za 3 poena i uspeli smo da napravimo jako bitan break na strani. Međutim, slavlja nema, niti smo tom utakmicom bilo šta rešili. Okrećemo se Partizanu, već smo pripremali, gledali. Odlazimo sa puno samopouzdanja, što je jako bitno, da shvatimo da imamo kvalitet da pariramo Partizanu. Oni su u problemu s povredama, tako da sigurno moramo da budemo optimisti, moramo učiniti sve da odigramo dobru utakmicu, psihološki smo spremni, tako da očekujem jedan onako pozitivan rezultat. Do kraja Superlige Metalac će igrati bez Slavka Vraneša, koji je danas raskinuo ugovor sa klubom i karijeru će nastaviti u Iranu. Slavko Vraneš je dobio ponudu onako finansijski jako zanimljivu i tu je sad u kancelariji i otprilike se pravi raskid ugovora i on će u toku dana otići iz Metalca. Mislim, sve je u redu, sve je onako normalno, hvala mu na vremenu koje je proveo u Metalcu, radi se o dobrom čoveku, dobrom igraču, međutim dobio je finansijsku ponudu iz Irana koja stvarno ne može da se ono odbije i želimo mu sve najbolje u novom klubu. Otašević se oporavio, konkuriše za tim, Rakićević takođe, tako da otprilike smo svi spremni. Boris Bakić je tu sa ekipom, međutim radi individualno oko terena, uglavnom je tu deo ovog tima, tako da onako i dižemo atmosferu i pozitivni smo i bit će dobro sve. Utakmica Partizan Metalac igra se u subotu od 21 sat u hali Pionira, već u ponedeljak Metalac će na svom terenu dočekati Tamiš. Ta utakmica se igra od 19:30.